Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Poštovani gledalci, vi gledate intervju produkcije Balkan Info. Ja sam Aleksandar Pavković. Naš današnji gost je gospodin Nenad Danilović, mnogo poznati kao Neša Bridges, jedan od najboljih naših stand-up komičara. Nešo, dobrodošao na Balkan Info. Bolje te našao, hvala na divnoj najavi. Pa kratka i jasna najava. Jedan od pionira stand-up scene, sad da sam najbolji, ne znam, ali mi dobro ide u toj nekoj sferi stand-up komedije, eto. Dobro ti ide već dugo vremena, o tome ćemo pričati u ovoj emisiji, o mnogim drugim stvarima. Za početak samo da najavimo ono što se dešava, dakle utorak 28. septembar u pola osam. Klub Svaštara, jedna onako lepa bašta kod Kluz, stara fabrika na Zvezdari. Već treći put sam tamo, super saradnja, odličan odziv. Tako da, eto, svi su pozvani da dođu, ako su dokoni, nemaju neka pametnija posla, na smeh iz prve ruke. Da, dakle, još jednom utorak, 28. septembar u pola osam, klub Svaštara kod Kluza, i da pozdravimo ovim putem menadžerku Svaštare, Maju Mihajlović, koja nas je spojila. Jest, i hvala im na tome, da. Svakako. Evo, ta predstava je, odnosno, ajde tako da je nazovem, dakle, taj stand-up se zove Muško-ženski odnosi, o tome ćemo isto pričati, ali prvo da kažemo gledaocima, ako ti znaš odgovor na to pitanje, koliko nastupa si imao do sada? Pa, ovim poslom se bavim profesionalno nekih, pa ja mislim, 13 godina do sada, a imam iza sebe, pa negde možda i čak preko 3000 nastupa. Za tih 13 godina sam proputao celu Evropu, Balkan, uzduž i popreko. Bio sam u Australiji, za naše ljude tamo radio stand-up komediju. Trebao sam idem u Ameriku, ali zbog straha od aviona, jer to je sad vezano za jednu drugu predstavu koja se zove F40.01, to je jedna šifra koja je meni dodeljena zbog socijalne distance, što nema veze s vezom, pa se svađao sa svojim psihologom zbog toga, jer nije znala da se ja bavim javnim poslom. A muško-ženski odnosi, ono, uvek škakljiva tema, jedna od mojih, imam 8 sati materijala, 6 predstava, svrsto bi je u top 3 mojih predstava. Škakljiva tema, muško-ženski odnosi, pričam to iz prve ruke, iz svog iskustva, i mnogi se pronalaze u tome, znaš, tako da, ne znam da sam ti odgovorio na pitanje koje si postavio. Svakako veliki broj nastupa imaš, a prvi nastup, da li se to pamti za uvek, dakle, tvoj prvi, i da li se to računa, ako je to bilo u nekim mlađim danima? Računa se, svaki izlazak na scenu pred ljude se računa. Pa ajde ovako, malo je poduža priča, ali je onako, kako kažem, čista autobiografija, jel? Ja sam odrastao na Čuburi na Vračaru, 90. nemaštine, vamo tamo i ostalo, sve smo to, jel, preživjeli. I obično je to bilo za ekipu iz parka, gde se mi onako klošari, da se nazovem se ja iz radničke klase, odrastao sam na ulici, okupljali, jel, i ništa manje duhovitije od mene, ljudi sa kojima se i dan danas družim i padnem po sto kad krenu da se zezaju i ostalo. Mada postoje velika razlika kad si duhovit za stolom i kad izađeš na binu, jel? Sećam se prvog nastupa, situacija je bila baš onako zategnuta, neizvesnost i tako dalje, rano sam se odvojio od svojih, pa sam krenuo nekim tim svojim putem. Sve i svašta sam radio pošteno, naravno. Rodio mi se sin Stefan, ja sam tad plaćao kiriju, pa onda nemaš, zategne te situacija, nemaš da platiš kiriju, stanodavac te drnda, potrošiš sve kredite kod svojeg prijatelja kojima treba da vratiš tu lovu,
radiš 4 posla, ne možeš to da postigneš, ulaziš u kredite, banka te juri i tako dalje, i onda te takva situacija satera u ćošak gde ti više nemaš gde. I sećam se, bila je zima, moja bivša supruga me pozvala na mobilni, na telefon, i kaže: Nenade, nemamo pelene, nemamo za dete potrepštine, šta treba i to sve. I onda sam ja došao na ideju da opljačkam matičnu banku u kojoj sam imao kredit, jel? Sve sam fino to smislio, ili pukovnik ili pokojnik, što se kaže, jel? Nisam ponosan na to, ali kažem, kad te muka natera i to sve, onda ne biraš sredstva, razumeš, zarad klinaca i ostalo. Poruka klincima: ne radite to, koliko god je teško, uvek se cimajte. I umesto da odem da opljačkam tu banku, jel, otišao sam klub Vila Maska u Rankijovoj ulici na Vračaru. Neki bend je bio ispalio pregršt ljudi unutra, baš je bilo dosta ljudi. Gazda tamo onako iznerviran što je sve to propalo, ja koji se spremam na taj čin, jel, samo sam svratio da popijem rakijicu, video sam tamo na podijom je stao jedan mikrofon, onako baš filmska priča, svetlo na njega, i kao da me dozive, u stvari situacija te natera da cimneš tu rakiju. I ja sam uvek znao da to mogu da radim, ali nisam u tom momentu znao da se to prepoznaje kao stand-up komedija, jel? Izašao sam na binu i rekao sam: dobroveče. Nisam imao nikakvu tremu, ništa, znači samo sam izašao. Rekao sam: dobroveče, ja sam Neša, tu sam iz kraja. Idem, rekao, nešto da vam ispričam. Imao sam neki koncept u glavi sad, teze neke koje ja razrađujem po glavi nekim dugim šetnjama. Imao sam nastup, sat i 15 je trajao, između ostalog sam ispričao gde sam krenuo i zašto sam krenuo i ostalo. I taj aplauz koji sam dobio zbog, eto, svoje iskrenosti i manje više zbog duhovitosti, ali više zbog iskrenosti, taj aplauz se pamti, taj prvi nastup se pamti, jel? Gde je gazda to kluba si išao dole, kaže: burazeru, ko si ti, bre, šta si ti, jer možeš ti opet ovo da ponoviš i to sve. Evo ti, kaže, 50 ili koliko mi da, možda sam te slagao, 50-70 marak u to vreme, jel? Ako su tad marke još bile aktuelne. Smaram, evo, muva, gde ide nego? Treba nam Tijanić ovde da opera muva. To. To ti je živa istina. I onda sam se zakleo da mi više nikad u životu neće zafaliti ni meni, ni ljudima oko mene. To je sad već druga priča, znaš, došla je korona, pa tačno provoliš ko ti je prijatelj, ko ti nije prijatelj, jel? Ali uglavnom, taj prvi nastup se pamti i onako, ja mislim da me od tad baš onako krenulo. Imao sam odličnu potporu sa spotom Erike Martine, Brate Svatime, to sam napisao u Vojsci 99. na straži. Nikad nisam imao nešto kinte i keša, ali mi je novčanik uvek bio pun nekih teza, zezalica, znaš, kad te pukne ideja, ti to ne biraš, uzmeš na salvetu, celofan i to sve. I to je stajalo tako u mom novčaniku, dok nije došao moj prijatelj Bata Kaskader, možda se poznajete, a ako se ne poznajete, kapiram da bi ti bio odličan gost, znaš. To je naš najbolji Kaskader Batica. Od njega je sve počelo, jel? Isto tako Dilulu kao što sam ja, možda još luđi, moj mentor inače, koji uvek verovao u mene, i jednog dana smo napravili taj spot Erike Martine, Brate Svatime, u njegove režiji. Ja sam tad radio Ateljeu 212, uzao sam kostime, tamo sve napravio se na grdnika i napravio tu pesmu iz čiste zajebancije, ako smem tako da se izrazim, jel? Gde tad nije bilo ni YouTube-a, ni provajdera, nije bilo ničega. Čista interna šala između mene i njega, kada ostanimo da imamo čemu da pričamo i tako da je. I pojavio se taj YouTube, on me je potpisao kao neki Neša Bridges, nemam pojma, i samo me pozve jedan put i rekao: imamo 1,5 miliona pregleda na YouTube kanalu. Sad ja nisam imao kompjuter, nisam znao šta je YouTube i ostalo.
ne znam i dan danas ovaj, se slabo baratam s tom tehnikom, znaš. Ti si lud, kaže, pogledaj vamo tamo i od tad je počela ta neki, neka Ricky manija, nešto i tako dalje. Ovaj, da mi je trebalo dugo da izađem iz senke tog čoveka, zato što su mišljenja bila podeljena. Na moju sreću više je bilo oni koji su to shvatili kao paradiju i zezalicu, ali je bilo ozbiljnih likova koji su bili u fuzonu, daj bre, pali bre svojim retardom bre, nemoj naš i to. Stvar, ja sam s tim, ej Ricky Martine, brate, shvati me, preteča svih ovih grdnika koji su bukvalno ozbiljni ljudi. Znači, oni su baš ozbiljni. Ja se samo malo našalio, jel? Oni su ostali još u tom. Oni su ostali u tom nekom, ono, bagu i to je to. Znači, i to prolazi danas. Znači, to vidimo sve to šta se dešava. Znači, ljudi pošto poto, po svaku cenu hoće da budu preko noći, ne znam, popularni, slavni i onda prodaju dušu đavolu, tako ulaze u svakakve neke reality šove i ostalo i tu pucaju i to je to, doviđenja. Ima ga 3 meseca, posle ga nema nigde na mapi i tako. Kako je kada imaš toliko, to su hiljade nastupa, kako je to kada, na primjer, neko ko treba da zasmejava ljude, krene sa nekom velikom mukom na nastup? Imao si neki loš dan, ne znam, svađu u kući ili aha, neku nezgodnu situaciju ili si čuo neku lošu vest, pa, znaš, ti kako treba da zasmejavaš ljude? Pa, znaš, teško je to prelomiti. Da, mislim, znaš, glupo je reći, ja sam živo biće koji svi ostali sa svojim problematikama, samo što sam taj moj problem i to što me kroz život pratilo uspeo da ovaj, prenesem na neku satiru i komediju. Smatram da u životu ovaj, ono, yin-yang, hoće gledaš crno-crno, hoće gledaš belo-belo, znaš, imaš, rodio si sa slobodnom voljom i ti biraš šta ćeš da budeš, jel? Što si mi pitao? Kako je kad kreneš sa nekom mukom na nastup gde treba da zasmevaš? Ja se ovako malo zavozam, svašta bi, imam dosta tog u glavi da ispričam, pa ne neka, znam gde, dakle samo, sam počeo da sam pričaj. To inače radim na nastupima, pitam ljude, gde sam stao, znaš, zavozam se s njima. Pa znaš kako, u mom slučaju to sve prestaje onog momenta kad kročim na binu. Svaki problem koji me tištio ili ono, privatni neka zezalica, znaš, neko te iznervirao ili si ovo ili si ono, sve to prestaje onog momenta kad se popneš na binu i kad vidiš sve te ljude koji su došli tebe da ovaj, vide i platili kartu ili nisu platili kartu. Ovaj, meni čini veliku čast da u ova teška i smutna vremena mogu nekoga da zasmejem. Toga sam jako svestan. Smatram da sa ljudima i publikom, jel, nazovemo ih tako, ovaj, trebaš da budeš iskren. Moje kolege stand-up komičari, recimo, greše u jednoj stvari, a to je pošto poto da nasmeju čoveka, jel? Ne. Upravo treba da se ovaj, sam sa sobom zabavljaš i budeš ono što jesi, iskren prema ljudima. I mislim da je to jedna od mojih ono, nekih ličnih karti, jel, da tako to nazovem. Tako da ovaj, naučio sam vremenom da budem profesionalac, skalio sam se ovaj, godinama, tako da koliko god, evo, ja sam sad, recimo, da to podelim sa ljudima, ukočen, ja patim od te diskusijernije i to sve, pa sam trebao to da ovaj, rešim, nisam stigao zbog korone i svega, ali ovaj, nema, vučem nogu, desnu, levu, nebitno i neverovatno je kad se popneš na binu, taj bol nestaje, znači, to je čudo jedno. Eto, tako da, po meni, sve nestaje kad se popneš na binu. Postoje laki nastupi, postoje izuzetno teški nastupi, a budu dobri, budu odlični, ali budu teški. Znaš, sad kad bi me pitao koja publika je najteža... Pa to, dakle, gde si imao situaciju, obzirom da si toliko toga prošao, što se tiče i zemalja i gradova, pa, znaš kako, najteže da mi ne zamere burazeri iz Slovenije, da, znaš, mislim da je Slovenija onako publika koja... pa onako šablon publika, znaš. Ako ti je smešno, smej se, brate, ono, razumeš, nemoj da gledaš u
Jožu, da li se Joža nasmeo, pa se ti smeješ zajedno s njim. I oni to znaju, ja im to govorim kad god odem tamo da nastupam. Kad ti je smešno, kad ako ti se ono kao plješće, ti brate ono kao tapši, razumeš, nemo gledaš u Jožu, da li on tapše, pa onda kao ti, razumeš. Ove, takvi nekako nastupi forsiraju me da ulazim u neku interakciju sa njima i da ovaj, to što me u tom momentu grubo rečeno iznervira jer mi se ne vrati to, ja pokušavam da ostanem komunikaciju, onda krećem da zajebavam, da izazam, razumeš, ali ništa ono preterano, i to uvek moraš da znaš neku granicu. Ove, nekad se ta granica i prelazila, kako se zove, ali ove, tu sam se naš održao. Mislim, ja važem za jednog, naš, često me kritikuju ljudi da mnogo psujem i tako dalje. Ja mislim da je psovka mora da bude narodska, mi smo takav narod, ovo je Balkan, znaš, ne možeš ako te neko štrecno saobraćaju da mu kažeš, da izletiš, ne znam, kroz prozor ili vrata, da otvoriš i kažeš, znaš, e, ajde, idi u Peršun, razumeš, ili ajde sad, nemoj ja da ti, znaš, idi u Mirođiju, razumeš, ne, nego ćeš mu reći, bre, razumeš, teraj se, bre, u tri, pip, ma, pip, nemoj da pip, ti je pip, ma, pip, i tako dalje, tako dalje, znaš, to nam je u krvi, mi smo takav narod, i ne bi se nikad u životu menio ni sa jednim narodom. Mogu da kažem da smo gospoda, dosta sam proputao, stvarno, mi smo gospoda za sve njih zajedno, eto. U kom smislu? Misliš u smislu te iskrenosti, gostoprinstvo? Gostoprinstvo. Srdačnost. Srdačnost. Znaš, mi imamo srce, često srcem idemo mesto glavom, znaš, to nas košta. Mene lično to dosta koštalo, ali nikada se ne bi menio za nečiji mentalitet nekog Nemca ili, ne daj Bože, Engleza i tako dalje, znaš. Dosta sam proputo tako znao o čemu pričam. Postoji publika, recimo, kad nastupaš na otvorenom, na primjer, znaš, onda je tu malo onako zategnutija situacija, jer tu ljudi prolaze. Lično ne volim to da radim kako starim, sve više volim te neke pozorišne varijante, mirna publika, da kažeš šta imaš i odeš. A ove klubske varijante sam onako, tu sam se pekao i stekao, mogu da kažem, svoj zanat, jel? Znaš, kad ti neko dobaci, kad te neko hekla, mi to u mom zanatu zovemo hekleri, kad te hekla negde iza, pa se sakrije iza zida, znaš, ok, kad ti dobaci neku inteligentnu zezalicu, pa nasmeje i druge prisutne, jel, ali kad je neinteligentna fora i on forsira to, ne bi li upao na neki način u centar pažnje, onda ostavljaš svoj stand-up materijal i posvećuješ njemu 10 minuta najgoreg užasa koji je mogao da doživi dolazeći na stand-up nastup. Koliko puta ti se to desilo? Stalno se to dešava. Stalno. Stalno neko provocira i onda dobije svoj deo nastupa. Pa da, vidi, nije to, ima i ovi koji se bave provociranjem, znaš, imaš recimo, pogotovo sad da ne ispadnem nadobudan, sebe ću svrstati u to sa pravom, jel? Jer arogancija mora se zasluži, razumeš? Pa mogu slobodno da kažem, nas koji smo pioniri stand-up scene i koji smo na samom vrhu toga, konkurencija ti pošalje nekog heklera namerno da ti iritira, da te zeza, da razumeš svašta nešto radi i tako dalje, to se odmah provali, jel? Uglavnom, konstantno se to dešava. Znači, tu ima botova. Kako ne, ima ih svuda, znaš, samo ono, eto, vremenom ih provališ i teraš dalje i to je to. Inače, ja važim za jednog koji obožava interakciju sa publikom, znaš. I volim da gledam, kako sada se izrazim, pozitivnu neprijatnost. Ako postoji neki termin, drugi ti me ispravi. Kod ljudi, znaš. To se pogotovo dešava u toj predstavi muško-ženski odnosi, kad pitam devojku koja je sva došla nekako naperlitana i tako dalje, kad dođe do tog momenta, jedan poseban segment u toj predstavi je
kad se prdne prvi put ispred svog partnera, jel? I onda pitam nju, jesi ti nekad prdnula, ona mi kaže nisam. Pa onda idi kod doktora, znaš. Onda ideš kod doktora, onda nešto ti nije u redu sa crevima, razumeš, da je prdiš na uši, je. Znaš, kako obavljaš to, brate, razumeš? Znaš, kao ja ne prdim, kao. Pa prdiš, svi prdimo, bre, čoveče, je. Tako da, eto tako neke zavrzlame i ostalo, znaš, mogu ti pričam do preko sutra o tim nekim dugodovštinama, ali ono, kapir, imaš neko sledeće pitanje. Pa dobro, sve se to nadovezuje na ovo što sam teo isto da pomenemo. Je li bilo nekog, sećaš li se nekog nastupa da si morao da ga prekineš? Da je bila neka situacija koja nije mogla da se reši, nego je prekinuta predstava i nije nastavljena? Sad ću da ti kažem, imao sam za ovih 12-13 godina karijere dva puta. Prvi put je to bilo zabava za Kurir novine, gde su tu bili novinari koji ono kao cirkamo i bole nas uvo koje na bini. Bio sam tu 5 minuta, ja mislim, i bio sam u fazonu, hoćete vi mene da slušate, nećemo, a onda se terajte svi u pizdu lepo, materinu i čao. Evo, sme, naravno, nema cenzure kod nas. Dobro. Onda idite svi u peršun i u mirođu i to je to, ostavim mikrofon. Sećam se, ovaj Vasić, dečko je pevao i on je bio fuzonom, tako si im rekao, stvarno. Tako da, i jedan moment za Telekom, ne znam, iz sindikat sam imao jedan nastup, brdo 300 zvanica je bilo tu, Jelena Tomašević je pevala, ja sam tu izašao kao stand-up komičar i nešto sam se tu dohvatio politike, gde se jedan gospodin nešto uvredio na to, skinuo sako i krenuo prema meni da se bije sa mnom, jel, sa još 3 telohranitelja. I onda sam mu rekao, možemo izađemo napolje, ali bez ovih tvojih momaka, momci, vam svaka čast, a ti, pošto si ispo šmekjer, idemo ti ja sad, prebiješ me, prebijem te, odemo na piću, posle raspravimo šta ima, znaš, to je ta stara čuburska škola, jel? Jači si, prebiješ me, idemo na piću, budemo drugari ceo život. Sad je to malo drugačije danas. Fair, nekadašnji fair. Fair, da. Jedino tada što ja pamtim ta dva momenta i, eto, ne mogu da se setim više ni jednog, ono, iskreno. Da li je bilo situacija da zabrane negde tvoj nastup, ako si, na primer, dotakao nekog političara, on se uvredio i onda ti nameštao zabrane i tako nešto? Ne. Ovo za Telekom, to sam bukvalno navučen da to kažem, da ne kažem iskorišćen, jel? To sam te kasnije shvatio. Kako se zove, šta me pita čovječ? Pa da li je bilo nekih političara koji su našli prozvani pa ti pravili negde? Nikad, ja sam ti skroz ono mimo politike, politika je dosadna, sažvakana tema i ono kao svako dizanje njih u nebesa, da li ovih, onih, budućih i ostalih, samo dižemo cenu i to je to, znaš, po meni oni su najbolji i najveći stand-up komičari koji postoje na planeti. Ne imenujem nikoga, imam herca, ali se ne bojem tim stvarima, nisam nešto politički sad, furam neku svoju politiku, ali kako se zove, prilazili su mi ljudi iz nekih raznoraznih gradova, neću da spominjem koji su, i rekli su kao, nešto vidi, mi smo u vladajućoj stranci, znaš, samo nemoj kako se zove o gospodinu i ostalima, znaš, inače možemo da nadrljamo i tako, i rekao, nemate problema. A da mogu, mogao bih. I to baš debelo. A neću. A dobro, bilo bi zanimljivo, obzirom da tvoja kreativnost dovodi do toga da i od nekih situacije koje su onako običajene, koje su nam normalne, ti napraviš totalni šov. Pa to je smisao, znaš, to je po meni, ja volim da kažem da je stand-up život i da je život stand-up. Sve što te okružuje, samo kad bi neko malo onako iz mog oka nekog stand-up komičara posmatrao svet, mislim da bi, i situacije u kojima se ljudi pronalaze, mislim da bi svet bio malo smešniji, znaš.
Jer mene sve, meni je sve, i ova na šalteru danas, i ovaj lik što kao udario u kola, razumeš, pa izašao nešto kao busa sa besan, brkat, znaš, gledaš ga, mora da bude specifičan lik, mora ima brkove, neki gek, lempovu, mora da ima neki tik, razumeš, neki specifičan glas da bi ga ja upije odmah, znači stavljam ga u folder i iskoristio. Oni mnogi ne znaju da svi oni žive u meni, jel? I ja to odlično život koristim u tu svrhu. Dosta toga što si iskusio u životu ti u stvari otvorilo. Pa da, kažemo. I života drugih ljudi koje sam čuo, pričao, ali u većini slučajeva lično neka moja autobiografija malo iskarikirana na neki način zbog tih nekih vezivnih tkiva, ali sve što okružuje, ja recimo ne zapisujem svoj tekst, nikad ga nisam napisao, nego imam teze, pa ti nekim dužim šetnjama, ja sad opričam s tobom, ja vrtim neku pesmu u glavi, znači mozak mi radi 300 na sat, to mi malo teško nekad da izguram, ali teško mi je da obratim pažnju, vidi, primetio si možda da se vraćam na to gde sam stao, izvini, kako se pitanje postoji, to mi toliko mozak brzo radi, da sad kad bi ti rekao šta mi u glavi, bio bi u fazonu, druže, polako. Polako. Pa zanimljivi su ti tvoji skeče, eto, te obične situacije, nešto što je svako od nas doživeo, to ti je ono što si, na primer, meni je fascinantno ovo što si još od one priče, ne znam, na primer, romsko-kineska svađa na buvljaku i ostalo, tako te situacije koje svako od nas vidio. Doživeo. Da, da. Znači, bio prisutan, doživeo. Često mi ljudi zameraju kao šta ti imaš sad protiv nas Roma i tako dalje, pokušavam njima da objasnim da kako se zove, je to životno, jedna životna situacija koju ja umem da prepričam, znaš, i nemam apsolutno ništa, imam prijatelja, znaš, ja sam najveći Rom i Cigani od svih njih zajedno koliko postoje. I volim ih, i prijatelji su mi, i tako dalje. Znači, nikakav problem s njima. Ali često, eto, u manjem delu sam spomenut kao, eto ti, znaš, imaš nešto, nemam apsolutno ništa, znaš, u meni ide, teče ciganska krv. Pa dobro, znaš kako, dosta ljudi se pronađe u nekim situacijama gde su sami krivi za nešto, a s druge strane, ti ne omalovažavaš jedan narod, nego prosto situacije. Nebitno ko je u toj situaciji. Apsolutno. Ima tih situacija u svim narodima, ali to sa Kinezima ti je bilo odlično. Kinezi, po šta treba Kinez da mi piše, razumiš, jeli, druže, šta ti imaš proti mene i tako dalje. Sad Xi Jinping da šalje Pa zamisli kao dođe, znaš kao, jeli bre, druže, nemoj radi nuklearka neka. Tako da ja se bavim ljudima, bavim se životom, bavim se životnim situacijama, njihovim pričama, njihovim karakterima, i uopšte me ne zanima da li je neko Italijan, da li je neko gej, da li je ovaj ovakav ili onakav, sve vas pokupim i istinu sasujem oči i to je to, znaš, nema neke razlike. E sad, pomenuo si na početku ovog razgovora da mnogi prodaju dušu đavolu, ulaze u reality programe i tako žele da steknu slavu. Evo, gledamo ti reality programi, završe se, pa onda dva meseca idu i dalje emisije o tome šta je bilo tu i onda počinje sledeći, tako dalje, da. Kao da živimo, znači samo to se dešava na televiziji, makar ove televizije koje imaju nacionalne frekvencije. Pa znaš šta, imaš koronu i imaš zadrugu, znaš, zadruga ono leba i igara, kladionice na svakom ćošku, banke koliko hoćeš, znaš, to ti je siguran status da u zemlji nešto ne valja, znaš. Šta sam teo reći, znaš, meni je stvarno žao ljudi koji i njihova deca koji su u ozbiljnim problemima sa zdravljem i tako dalje, moraju da grcaju, da šalju poruke, i jako je ružno što se preko poruka sve to dešava, znaš, ne postoji ta neka, izgubilo se, promašena suština, ne znam kako to da nazovem, ti zadrugari, nemam ništa protiv, ok, zezajte se tamo gde ste i šta ste i budite kunići nečiji i neko će da zgrće pare nad vama, ali ono što je najžalostnije to je da ispod piše 1.500.000 evra
ili 15 miliona evra je neko zaradio, dok nečije dete, nažalost, preko poruka jedva grca i tako dalje. Jedino zbog toga. Inače, spomenuo sam, kad sam već ono, s početka, svako ima slobodnu volju, druže, ako ti se ne sviđa kanal, ti prebaciš na drugi i to je to, znaš. Ali golica nas, golica nas. Mi smo narod koji voli da pogleda malo u tuđe dvorište, znaš, i zbog toga je sve to tako napravljeno, tipa Veliki brat, pa onda ta zadruga, pa onda, znaš, mene su zvali da učestvujem, ja sam to onako zdušno odbio i to je to. Tako šta da, kažu, kako izgleda taj poziv za zadrugu? Pa, zdravo, ovde smo ti, eto, ako bi mogao da dođeš tad i tad, bilo bi super kad bi se pojavio i, znaš, čini mi se kao su to neke cirkularne pojave za nas, neke polujavne ili javne ličnosti, nemam pojma, tako da ne bi se usudio da uđem tamo. Koliko god da si dobi, da uđem, koliko god da si hipotetički, koliko god da si ti dobar čovek i koliko god da si ti munja i šmekir, ti si potpisao da ja imam puna prava da te provociram 10 dana jer mi je to zadatak. Da te mažem penom za brijanje, da ti guram, ne znam, i malinu u uši, da, ne znam, ti palim ove cipele i da ti smišljam smicalice. Koliko god da si dobar čovjek, ti ćeš prsnuti. A ja koji te gledam ispred televizora, jedva čekam da ti prsneš jer mi je to zanimljivo, znaš. Volim, znaš, ljudi vole da gledaju to. Ja ne volim to da gledam i, znaš, ne zanima me baš to nekako mnogo je. Tako da. Bilo nekih ponuda što se tiče cene, kao evo, platit ćemo ti toliko, pa razmisli, pa... Nismo došli baš do toga, ali onako iz nekih priča, jel, nisu to neke sad pare da ti... tih 6-9 meseci koliko si ti tamo zarobljen, znaš, kao da glumiš nekog budalu, nemam pojma ni ja šta, da se svađaš, da nekog biješ ili da te biju ili da stvoriš lošu sliku. Tamo nema dobrih slika tamo, samo loše slike. Tako da, ono, nemam pojma. Pa da, znaš, ljudi, većina ljudi tih, to su, nažalost, ljudi u godinama, oni misle da tu sad ovi zarađuju po 1000 evra na dan i tako dalje, da se oni obogate od toga, a situacija je mnogo tužnija. Nema, i tužnija i ružnija, nema tih para, znači nema tih para koje bi meni mogli da ponude da ukaljam na neki način svoj obraz koji sam mukom i svoje renome stvarao godinama, znači nema šanse kakve. Evo sad, ako gleda neko to, ponudite mi 700 milijardi, miliona evra, ništa, obraz, nema cenu, to je to, znaš. I ovo ti ne govorim kao, slatko reči sam i to, nego stojim čvrsto iza svog stava, iza svojih reči i tako dalje, znaš. Pa, ono što je zanimljivo kod toga jeste upravo to da ti ljudi koji su, ajde da kažemo, naučili nešto u životu, stekli neko iskustvo, pa sad su u nekim godinama kada treba da to iskustvo primene, da obrazuju i unuke, ne samo decu, deca su im makom i već odrasla, to su stari ljudi koji gledaju to, gde u stvari taj nemoral, sve protiv čega su se oni većinom naravno borili, da im deca to ne postanu, oni gledaju takvu decu, jer to mogu da budu njihova deca. Tačno. Mislim, to je tako napravljeno, znaš, kabelska televizija ti ulazi u enklave, jel, svuda, ruralne delove Srbije, Balkana uopšte, jel. Pa ovaj, kad si ga spomenuo, ovaj CG, ovaj, znaš, te ubedio je svoj narod da su postali svetski prvaci u fudbalu. Kapiraš? Tako neko ubedi ovog u ruralnom nekom delu, razumeš, da ne znam ni ja šta, da je neka... ludilo mozga i on poveruje u to. Svataš? To je problem. Pa dobro, mislim da to je ona stara narodna koja kaže gladan narod može mnogo da proguta. Pa no, mislim, da, tačno. Tačno, da, ne bi dodao ništa. E sad, u toj situaciji se uvek postavlja pitanje da li tu postoji neka skrivena namera. Dakle, da li je to namenski tako postavljeno, na primjer, reality, da li je to pogurano namerno
i forsirano zarad nekog drugog cilja ili čisto tako, nemamo, to nam je jeftinije nego da sad snimamo neke dokumentarce. Čist cash, to je to. Znaš, neki pametni lik je to sve napravio, povezao se fino dole brojeve, ušutao sa nekim onim, kako se zove, telekomunikacijama i ostalo, i samo peglanije, samo rokaju, bab, 35 dinara, koliko, nemam pojma, samo ide, samo štrika, razumiješ. Isključivo keš, uopšte oni njih ne interesuje nikakav, ono, kao moral, nemoral, ne znam ni ja šta. Isključivo keš, prijatelju, to je to. Ti ako hoćeš, gledaj, ako nećeš, ne moraš da gledaš, to je tvoj, ono, kao, problem, tako da... Mislim da je to sve, znaš, kinta, ništa strano, znaš, pare, to je to. A usput mogu i malo da oblikuju narod, da ga pacifikuju, da mu kažu, evo vidiš, ima neko ko se stalno svađa i bije, 50-oro idu na jednu WC šolju, a kod nas neko kaže, ja samo nas 5-oro, a ovde 50-oro. Pa kažem ti, ne mi, mislim, možemo da uđemo u tu neku teoriju zavere. Možda ima neki mali procenat toga, znam, mislim, ali ono kao, mislim da je to sve keš, pare, burazeru i to je to. Ništa ih drugo ne zanima, znaš. Tako da, u takvom vremenu živimo, nažalost, znaš. E sad, da pomenemo malo neke tvoje nastupe, dakle, ono što smo pominjali, da li si nekad izgarao, onako dao sve od sebe, a nisi dobio... povratnu, da kažemo, kako to da nazovemo, energiju od publike. Da si se baš potrudio, a da nisi uspeo. Ili obrnuto, da si onako radio možda malo slabije intenziteta i energije, a da su publika se raspametila. Dešava se. Pa, znaš kako, recimo, kad izađeš na scenu, znaš, svi ti ljudi gledaju u tebe, nešto to suđuju i tako dalje. Kad izađeš na scenu, tih prvih 2 minuta, 3, ako ne uradiš nešto, onda ti je jako teško da tih 3 minuta povratiš kasnije. Par puta dešavalo se, znaš, izađeš i kao dobro veče... Znaš, i niko ti ne govore dobroveče, onda im ti kažeš, ja u mom selu, kad mi neko kaže dobroveče, ja mu kažem dobroveče. I oni dalje ćuti i gledaju me. I onda ih ja, znaš, pitan, šta je s glavama? Kakva je ovo nekultura ovde, razumeš? I onda im, da li im zapadneš za zub, da li te namataju za zub, i znaš, neko malo drugačije te posmatraju. Ali opet ta na snagu stupa ta iskrenost i to sve, pa, znaš, ono, dešavalo se, dešava se to i dan danas, znaš, zavisi sve i kakva je publika, recimo, nastupao sam, bili smo zajedno u Dugom selu nadomak Zagreba, gde prvi put sam razvalio nastup, drugi put, već kad sam otišao, je bilo neka zategnutija situacija, nova publika, ne zna šta da misli, čuje od nekog, neće niko sedi u prvom redu, zato što na mojim nastupima, ako sedi u prvom redu, on ga nadrlja, jel? Dok posle toga u Zagrebu, ono kao, malte ne, ono kao, stajaće ovacije fazom i to, bilo je i toga, manje više, svi su nastupi super, nekad ti je malo teže da dopreš do ljudi. Ja mislim da je to do ljudi, znaš, možda ću se drznuti da to izjavim, znaš, jedna žena je na nastupu rekla, kad sam rekao upravo ovo sad što sam rekao, rekao, to je do vas, nije do mene, znaš, a žena jedna rekla, ne, to je do tebe, znaš, pa ću ja drznuti da kažem da je to uvek zbog njih, a ne zbog mene, znaš, eto, bar ću da bude nadobudna čuburska seljačina i reći ću, to je do vas, prijatelji, nije do mene. Kad vam neko kaže dobroveče, vratite mu s dobroveče, inače ode veče. Ma da, to je danas teško čuti, čak i od prvog komšije. Ma kako? Pa svi su u strahu, znaš, svi su u strahu, neizvestno, svi koje vreme, ono, 2021. godina, došla neka kuga 21. veka, možemo na tu temu, nikakav problem. Tako da, znaš, bit će tumbanja po celom svetu. Po meni nekako sve ide kako je zapisano, znaš. I mi smo zapravo
očevici svega ovaj, ono kako veruje u to, znaš, ne suđim nikoga, svako veruje u šta veruje, ja verujem ovaj, u gospoda Boga, jel, i ovaj, mislim da sve ide kako je zapisano, znaš. Brat okreće leđa bratu, familije se rasturaju, komšija ne kaže komšiji dobroveče, nego gleda kako da mu ga uvali i tako dalje. Ovaj, mene je ta, ova korona dosta naučila, neću reći šta sam izgubio, ali ću reći šta sam dobio, jel? Ovaj, ja sam ti živeo onako fino, raskelašno, bio sam bik. Bio sam glupi bik. Ovaj, nisam shvatao prijatelji koji su me iskorišćavali, nisam shvatao njihova koristoljublja, jer su se tako kao mambe postavljali, razumeš? Dok sam ih vodao, dok sam onako ugovarao nastupe i kao prijatelj se prema svima postavio, retko ko je okrenuo broj telefona da pita kako sam, znaš. Ono, ima jedna moja koju sam ja smislio, kaže, Magareća pesma se zove, kaže, delio sam i šakom i kapom, prijatelju, prolazniku svakom, nikom nisam znao reći ne, od mene nema veće magarčine. I onda ide refren. Aš, aš, aš. Evo, svi koji gledate, aš, aš, aš. I tako, kao prava magarčina. Tako da sam dosta naučio, znaš. I ovaj, preselio sam se, ne živim više u Beogradu, sad sam u Novom Sadu, tamo sam se udao. Živim sa jednom lepom novosađankom, ovaj, koja mi onako baš ovaj, otvorila oči i onako, mogu da kažem da mi je mentor psihički, tako da ovaj, tu je ona sad ušla. Zove se Suzana. Suzana, najveći smo, brate! To je ljubav, da. Da, čisto poštovanje, nema šta. Pa, to je jako bitno da čovjek ima nešto u životu, zašta živi, za čime se vodi i tako dalje. Eto, ovaj, ti sad pomenuo tvoju ljubav. To je nagrada. Ja, to nagrada to je nagrada za iskrenost, za poštenje. Ma za sve. Evo ti pare nam i vraćaš nikad, Neka ja ću, oj, kafane, važi, evo, brate, fiu, ko Pantić iz desne kože, znaš, evo pare za nove mašine, evo pare za ovo, evo pare za ovo, sam bacao pare, čovječe, razumeš? Hranio sam svoj ego u nekom momentu, znaš, tako da, ovaj, takom sam fino pljosno, nisam ja bio loš, samo sam bio glup. Ili naivan, znači. Znači, dok si imao pare, imao si drugare, to je to ono. Pa, klasika, to je već klasična priča i to sve. Mnogima sam pomagao, mnogi su sad uspešni zbog toga. Mnogima sam podizao cenu dok sam svoju spuštao, jel? I nečije prijateljstvo sam jako skupo platio. Tako da, ovaj, dosta sam izvukao iz ove korone, verujem da sam izašao mnogo jači, pametniji, bistriji i ovaj, i ono, ako saberem sva ta dobra dela, pregršt humanitarnih nastupa za decu, ovaj, širom Srbije, Evrope i tako dalje, da ne spominjem, jer kad činiš dobra dela, to ne treba spominjati, jel? Ako si uradio nešto dobro, ćuti, kenje... Dobro, imaš i oni koji se tako reklamiraju, kao, evo. Pa ima ih, pa da, ima ih dosta, da. Tako da, evo, ja sam, vidi, ja sam, to sam ja uradio, pogledajte, bre, druže, vladari i senke su ljudi koji, za koje niko ne zna toliko mnogo su uradili da... Ali ne vole da im... Ne vole da izađu iz te senke. Vole. Mislim, u mom poslu ja moram da najavim humanitarni nastup, pa izađem na plakatu da sa svojim kolegama nastupam. Nisam, nekad sam sam, nekad sam sa svojim kolegama i tako dalje. Ovaj, Srđan Jovanović iz mentalnog razgibavanja, Srđan Slijepčević, ovaj, ima tu raznoraznih Srđana, čije imena baš i ne bih da spominjem, tako da ovaj, jedni su od tih što nisu pozvali telefonom da pitaju kako su to, a sad vidim nastupaju ono kao po nekom mom šablonu radeći neke moje tezge i tako dalje. Znaš. Ako gledaš ovo, dete budem sreo, tu ćeš, brate, da ostaneš bez patika.
Dobro, ali koliko si svojih fora video na tuđim nastupima, ako si pratio nekog? I, bukvalno tvoj vic ili nešto, da? Samo da ti ispravim, vic, kad čujem vic, naš Maca priča ovaj, viceve, Andra Milošević priča viceve, ne znam da su oni stand-up komičari, možda ja nisam stand-up komičar, nemam pojma, ali osnova svega stand-up nije pričanje viceva nikako. Znači, ko dođe na scenu i priča ti viceve, to, znaš, kao, druže, znaš, to nije to je. Znaš, pritom traži ogromne pare da ti ispriča vic, znaš, koliko ima nogu, kako se zove, vepar sa tri noge. Nepar. Ekstra, evo ti burazeru pet glava, zato što se zoveš tako i tako i imaš ime, razumeš. Šta si mi pitao, izvini? Pa tvoje fore. Tvoje fore nisu takve, vepar, nikada, nepar. Nikada ti neće priznati to. Znaš, gledao sam onaj užas od audicije što je bio na Pinku, gde se pojavi devojčica od 5 godina i, znaš, kao imitira, ne znam, Staniju ili ne znam ja koga, razumeš, protiv, znaš, nemam ništa protiv ljudi, ali ono, devojčice, imaš 5 godina, šta je s roditeljima, brate? Razumeš, šta je s decom, znaš, kao Staniju TikTok, razumeš, i ostalo. Pa ne, Staniju, ne znam, to, ja, mislim, znaš, svađaju se ko će bude Stani ili Soraja, nemam pojma, ono, da me neko ne rimuje. Tako da, ovaj, šta si mi pitao, brate? Pa evo, znači, kad toliko čovjek razmišlja, evo vidite šta se dešava. Znači, smanjite malo u glavi. Razmišljanje na nekim drugim. Uvek odlutam. To je profesionalna deformacija inače. Pa ne, jesu te pokrali konkretno da ti neko uzeo bukvalno tvoj skeč. Ne može. To niko da izvede, opet da ne ispane nadobudan, to je unikat. To živi kao jedna dobra pesma, jel? Citirat ću Tomu Zdravkovića, jel? Njegove hitove, ne citirajući ga, nego spomenući njegove hitove, mislim da se moj stand-up prenosi na mlađe generacije. Znaš, nisam do sada video da se neko pozabavi o time, zato što to ne može. Znaš, ne zbog toga što mu ja govorim da ne može, a nisam niko i ništa mu to zabranim. Mogu mu Kenjama da mu zabranim, ne mogu. Ali sam video da dosta ljudi radi po mom šablonu i prave se ludi. Znaš, prave se ludi. Jednostavno, ono što ja izvedem na nastupu, on to vidi pa izvodi na svom nastupu samo s drugačijom pesmom, ali sa istim mojim šablonom. Tako da, primetio sam da brdo nekih ljudi koje pratim i gledam, naletim na moj šablon stand-up komedije. Znaš, tako da, ono kao, super je ako sam ja nekom uzor da krene tim putem i ako je shvatio suštinu stand-up komedije, jel? To je super, znaš, ali ono kao, prate, plagijat, ono, Neša Bridges, AliExpressa i ostalo, budi svoj čovek, budi svoje ime, nađi svoj pseudonim, nađi neku svoju žicu i tako dalje. To mi malo onako, ne mogu da kažem nervira, ali ono kao malo onako ti, znaš, uletiti neki trn u oko, ali ga brzo izbaciš, znaš, ništa. I ideš dalje. U audiciji sam devojčice izašla i baš si spomenuo kako se zove, svađu između Roma i Kineza. I rekla, ja ću vam imitirati od Neše Bridgesa imitaciju svađe Roma i Kineza, jel? Znači, rekla, a ako ti izađeš i ne kažeš to, razumeš, ti si onda slagao i ništa od tebe neće biti više sutra, znaš, jel si bulja, što se kaže. Da, još ako kaže, ovo sam ja sam izmislio. Jeste. E, sad ću da ti, ja sam napisao jednu pesmu koja se zove jedna kao moderna šansona u fazonu Arsena Dedića i Lea Martina, Jebo me kamičak i bijela roljetna. Tako se zove pesma. I ta pesma je onako hit. Boga mi, napisao sam još neki, ne znam da si to slušao, ako nisi... Ajde nam recite stihove. Pa, mogu da ti izrecitujem,
ali jako je bolje kad dođeš na nastup pa to doživiš onako kako treba, znaš, a ima na YouTube-u to, ukucaš, to sam, ja mislim, prvi put kod Damidžića otpeva, znaš. Da, mogu, ako insistiraš, može, mogu. Može, da. Može. Pa kaže, hodao sam ulicom, padala je kiša proljetna, a to na jednom prozoru spuštena je bijela roljetna. Uzimam kamičak da u prozor gađam, a tuđi razbijam, tuđi prozor pogađam. A tu na prozoru silueta ogromna čovjeka, prijeti mi od ozgo i nešto me mjerka. Rekoh mu, izvini, gađam, ko pravi amater. Rekao mi je, sačekaj me. Ti mate, o mladosti, o mladosti. Ja pustim da to publika kaže. Znaš, i onda kad shvate rimu, jel, kao sad ti što si je shvatio, i trebao si ozbiljno, bukvalno baš da ga izrimuješ od početka do kraja. Znaš, i to je to. Pa, znaš šta, ti u toj situaciji u kojoj ljudi dođu, pričaju viceve, postave sebe u stand-up komičare, možeš da kažeš za sebe ono kao, ja sam stand-up komičar, samo što ja smišljam sve, i pevam, i ne znam, ono, imitiram, i smišljam neke fore i ostalo, a neko kupi onu svesku sa viceve i skine sa interneta i samo ih priča. Pa neko tačno sve sam to lepo rekao, stand-up komičar je direktno odgovoran kao individua, znači piše svoj tekst, sam ga izvodi, sam je odgovoran za svoj tekst, sam je reditelj, znači sam si na sceni i sve to što ti radiš si odgovoran za to. Imaš ljudi koji pričaju tako viceve, pa nakon to vica ti složi priču, znaš. Mm-hmm. Složiti priču pre nego što to se u mom poslu zove punch na kraju, jel? Ono što treba da ispadne smešno. Znaš, svašta ljudi rade, znaš, mi smo pioniri stand-up scene, ne mogu da kažem da smo prvi jer je pre nas bio Ljuba Moljac, koji pretpostavlja da ta nije ni znao se to zvalo stand-up komedija, Minimax, Mičko iz Indeksovca, Lane Gutović, mislim, idemo dalje, možemo, Nikola Simić, svi su to ljudi, toliko duho, ja mislim da se, da, ono, možda nisam ni kompetentan da pričam o takvim ljudima, tako da, mislim da se takvi više neće roditi. Eto, Lane Gutović, koji nas je, nažalost, napustio relativno skoro i koji je zaista bio poseban tip, ono, da kažemo, onako delovao kao neki mračan tip koji se nikad nije nasmejao svojim nastupom. Pa upravo je to njegova lična karta, jer on je imao tu duhovito hladnu facu. Postoje stand-up komičari koji su stekli slavu i bogatstvo upravo sa tom hladnom facom. Pa jedan Leslie Nielsen takođe, koji se nikad nije nasmejao u svojim filmovima. To ti. Znači, imaš ih baš brdo. Lane, on ti je, znaš, ostavio pečat ogroman. Meni je ovo, stvarno, meni ljudi, ono, sediš kod kuće i ljudi samo nestaju. Znaš, svi heroje moje mladosti, oni nestaju. Znaš, svi odlaze, znaš, kao... Samo nestaju, kao da se sve briše nešto, ne znam. Čini se kao da ovo vreme poslato, namešteno, da upravo ti odlaze, ti koji su nam bili najinteresantniji, koji su nas na neki način i obrazovali i vaspitavali. Da, da, nevjerovatno je to. Evo, Minja Subota. Da. Imamo gosta po redu i dajemo mu reč. Ej, Pet Bambija, brate. Sad imaš TikTok-e. Brate. Reci. Ne, potpuno ne. Daj, brate, daj neki satelit da grune, bre, negde, razumeš se, vratimo na luk i strelu, bre, čoveče, i to je to, bre, znaš, da se ljudi druže. Ja bi najradije slomio ovaj moj mobilni telefon, i ovaj treba mi zbog posla, zato što je sistem tako namestio. Razumeš?
Ranije kako su ljudi napravi plakat, stavi plakat na zid, aha, evo ga ljulju, žužu, žužu, naša duva, duva i znaš. Meni su rekli, ba, neće fakat, jedan momak iz Hrvatske, neće fakat ono, kaj imaš 11.000 followera na Instagramu, pa kaj jedan krule ono iz Zagreba, bloger može imat 100.000, ti fakat nemaš 11.000, daj, neće, nema me jebat ono, fakat. Znači, kao, vrednuje se lajkić ako imaš mnogo lajkića i to postoje agencije koje ti onako, razumeš, non stop drndaju taj lajkić da bi ti ispo najveća faca na svetu. Zamenjene vrednosti, nema šta. Instagram, ono kao, dobro, ja sad imam 30.000 followera, jel? A moj drugar, twitteraš, koji ima ozbiljno zaposlen čovjek, twitteraš, razumeš, pa onda imaš ove YouTube-aše. Znači, to su sve zanimanje. YouTuberi, kao, šta si ti, brate? Kao, i to ti nadrkano kaže, kao, čime si ti baš? Ja sam YouTuber, brate, kao. Influencer. Ja sam influencer, jebate. Trendsetter. Da, da, ajde. Kao, ja sam mislio da je to neka rasa pasa, ono. Brate, kao, no, šta neka imena, čoveče, slušaš decu, razumeš, po prevozu, ono, znaš, kao, brate, šotovo sam ga, razumeš, uzao sam mu kill, brate, on ostao bez helta, brate, ja ga zaklo, razumeš, ono, kao, van šotovo sam ga, brate, posle smo otišli na Dragona, ja ga s luksačom sam ga sjebao, brate, posle smo na Heralda zapalili, jer igrate LoL, brate, igraš LoL, League of Legends, ne, igram, ne. Mi smo naučeni na tu igricu, ono, tako da, volim igrice, volim trke za jebancije, Pro Evolution Soccer, dobro. 2-0, 2-1. Da. Izvolite, dođite na crtu. Ko to, apsolutno, da. Da. Tako da, eto. Ali u svemu tome, kad pogledaš, ti neki čak nije im to dosta, nego i plaćaju da imaju više i pregleda. Da, ozbiljna firma. I pratilaca i svega ostalog. Pa, ovi samo onako trljaju šake i to je to, uzimaju pa, lovu. To su pametni ljudi, znaš. To su po meni pametni ljudi. Oni su smislili ceo taj sistem. I onda dolaze tako, razumeš, ovi, može da ga muđe, ovaj auto, ti onaši i ostali. I samo ga rokaju, razumeš, ono kao mesečno 15 miliona pregleda. I onda kao naš gazde, onaj, tripuje da on popularan i ostali, razumeš, ekipa, dolaze na nastupe i on je sad kao popularan sa muzikom, bebo, dođi mi, bebo, bebana, i tako dalje. Znaš, mislim, ono kao, brate, to su pametni ljudi, još, znaš, pametniji ljudi koji šišaju ovce, na primjer, dođe pevač i iznese neko sranje pesmu, razumeš, i ovaj je vega i studio mu kaže, prijatelju, ovo će bude hit. A pazi, a s ovim stavom, ovo će bude hit, bre, druže. Aranžman, ovo, ono, evo, to ti je 7.000 evra. I vidiš ovog, stvarno će bude hit, evo. Izvolite, vrate, ovaj iz studija ovde da piće sa normalnim drugarom koji sluša dead metal, ono, Beatles-e i u fazone Asanga, vrate, šino po ušima, izašao klempav iz studija je. Znaš, i onda on zapeva tu pesmu. I onda dolaziš kod ovi što čukaju i on bude facaje. To ti je to. Da, i kad pogledaš da jedan, na primjer, ajde kažemo, ne znam, Elvis Presley, ima, na primjer, ne znam, milion pregleda ima neka pesma. Možda ima neka i 50 miliona, ali onda imaš nekog odavde koji isto ima 50 miliona za 50 dana, onako. Da. Kako, čovječe? Kako, ko? Kako? Platiš i to je to. Ima ljudi koji su zaista popularni, pa onda, kako se zove, mogu da to nagruvaju. Nego uopšte taj ceo svet, to sve, znaš, nemam pojma je. Živim u to, ja sam, imam 41 godinu, ja sam iz neke onako leve priče 80-ih godina i ono, nisu mogli da me sa ulice dozovu da dođem kući, ono, dođeš iz škole, lepinja, kobaja unutra,
pa ajmo Karađorđevi park fudbal dok ne umremo od prašine, od fudbala, od svega, školica, zezanje, nije bilo ničega, ovo je sve to tako lepo namešteno. Neko je sedeo fino, onako, neka sredina ove piramide, sedeo, smislio mobilni telefon, kad gledaš u njega, ti ne znaš šta se okolo dešava, zato što si zaokupljen time. Ja lično sam zaokupljen time. Ja idem, stalno nešto drdnem, gledam, znaš, pratim ove K1 MMA, borbe i ostalo. Ove, stalno tu nešto gledam, razumeš, pogledam neke čarape s vremena vreme. Dobro, različiti su afiniteti, da, kome šta treba. Ali uglavnom zaokupljati pažnju, što znaš. Pa, bukvalno, i da li si primetio nekad da si s nekim pričao telefonom o nečemu, da hoćeš da kupiš i onda ti se to pojavi kao... Kako ne, ma to mi je show program. Vidi, ja ne znam, ne mogu sad, nisam ja stručan toliko, znaš, da objasnim kako to funkcioniše. Ali verovatno sa nekim impulsima birajućim kroz neku ionosferu, nešto, razumeš, pričamo o Satu ili Toyoti, jel? Pre neki dan smo pričali o kolima, Toyota, Corolla, vamo tamo, bla, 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 Toyota, sutradan, milijardu opcija od Toyoti. Da ti ne pričam kako biste ocenili, ja kad izađem odavde iz tvog studija, kako biste ocenili mesto Balkan Info, studio taj i ostalo. Kako biste ocenili, znaš, dajte recenziju za ovo, dajde kako vam je bilo u tom i tom restoranu. Na kraju godine ti stigne izveštaj u koliko gradova si ti bio, u koliko zemalja si obišao, gde si ti zadržavao, šta si ti radio, gde si ti bio, znaš, s kim si ti bio, šta si ti, znači, totalno... Sve ovo u paketu, u globalu, je masovna kontrola ljudi i to je, eto, kao neki odgovor na sve ovo što se dešava. Masovna kontrola ljudi. Pa imamo i, neko kaže, masovno zaglupljivanje, to je ovo vezano za reality i ostalo. I ove serije koje nemaju kraja, pre su bile one latino serije, sad imamo turske serije, one su aktualne, indijske serije... Isto. Pa oni rade po šablonu, ono, domaćinski, jel, bogate meša sa siromašnjima, siromašnji uvijek je to neka matora poglavica, keva, baba za koja se sve pita, ona je dobra, onda imaš zlobnicu i onda pomešaš, razumeš, te dve vode, razumeš, ono, kao Sava i Dunav, jel, i onda je to zanimljivo, razumeš, ljudima i to je to, znaš, Ljovisna, Kasandra... Ja sam bio zaljubljen u Kasandru, znaš, to ti priznam je, bio sam zaljubljen u Kasandru. Da, i devojka mi liči na Kasandru. Da je puste iz zatvora, se sećaš te peticije. Kako ne. Pazi, pa ima ljudi koji su stvarno duhoviti, pa kao na današnji dan Kasandra je puštena iz zatvora, razumeš. A ima i toga da su ljudi pisali peticije da ona izađe iz zatvora, znaš. Pazi, kao u seriji ušlo u zatvor, brate, kao narod piše ove peticije da on izađe iz zatvora, koliko je to ozbiljno bolesno je. Da, mnogi tako percipiraju te ljude, bukvalno i stope sa ulogom. To je ono što si ti pričao o pesmi Ajriki Martine, gde ste ljudi tu uhvatili na to kao, aha, on je to, e onda ti posao treba da, ako hoćeš nešto drugo, treba ti sad da radiš na tome. Da, da, da. To ti kao, evo, pomenuti Lane Gutović, Šojić, kao to je Šojić, tako su ga mnogi posmatrali. A on čovek dela i za sebe, nevezano za jednog Šojića. Znači, ok, Šojić, a gde je ostalo što je on bio, znači... Pa da, Nikola Simić i tako dalje. Vlastimir Đuze Stojiljković, pa te crtani filmovi sa njihovom sinhronizacijom. Ja sam radio par crtanih filmova, Mali šef, Ralf, kako ide, Ralf nešto razmontirava internet, nešto, nema pojma. Koko, najlepši crtani na svetu, ja svima bi preporučio crtani se zove Koko. Ali da se gleda u njihovoj sinhronizaciji. Naša sinhronizacija gde baba ne može da priča devojačkim glasom, nego mora da bude baba. Kapiraš? A što si sad seo tu? Zašto nisi došao mevliti? Sad ću te gađam. Razumeš? A ne, Ivane, dođi, baba je od 90 godina, Ivane, dođi na ručak.
ajde požuri. Dobra baba, sve isto. Da razumeš, ko to pravi, ko sedi u tom, ono, kancelariji i u fazonu je spalačinka kravatom, ono, kao ja sam kreativa, neko me postavio, ko sedi i kaže, odlično se skinuo babu, svaka čast. Pečat, evo, peglajte to, to je dobro. Ja se ježim od toga, ja stvarno imam, što bi Rambo Amadeus rekao, fantastičnih glasovnih mogućnosti, jel? Ali ne možeš da se probiješ u tu... zato što, znaš, ima tih raznoraznih nekih klanova i tako dalje, razumeš, ono... Zatvoreni krug. Ma da, zatvoreni krug. I onda ja sam mogu da izvedem, ja sam ko klinac to radio, sam mogu da izvedem, ono, bukvalno 10 glasova za svaku pojedinu. Jesi mogu da skineš Duška Dugovuška, jel? Pa kao Đuza, ne. Ali, znaš, pričam, znaš, kako je to bilo, kako su to ljudi, to si gledao Duška, sad gledaš, ono, kao... ne znam koji crtani film, kao Nora Fora koja je zabranjena jer se non stop tresla, razumeš, pa je to kao neurotično sprenosila na decu, ono. Katastrofa je. A da, a mi smo imali ono kao Teletabisi zabranjeni jer su skakali u bunar, pa neko dete skočilo isto, kao. Pa da. A onda su posle govorili da je to neki, da je to neki program za neku decu sa posebnim potrebama i tako dalje. Jest. Da, da. Pa to dete je verovatno imala posebnu potrebu da skoči u bunar, jer ga pošto je videla verovatno da su ove skakali. Imaš one male japanske igračkice, ako se sećaš, na onom malom, ono mala mašinica kao igrica neka gde ti hraniš svog ljubimca, pa onda on raste, pa razumeš, i na kraju ugine. Da, da, onaj tamagoči. E, tamagoči. Ništa, sa prozora detence, razumeš, jer onako umro je kućni, umro je digitalni kućni ljubimac, eto. Katastrofa. Pa to je možda isto neka vrsta bila, da kažemo, nekog testa, ono, kako bi ljudi reagovali na te situacije, kada se kao eto, zbliže sa nekom kupajagi veštačkom inteligencijom. Kao da nas testiraju, znaš, to je to. I ova situacija trenutna, ovo sada što se dešava, to je test, razumeš? Ono nešto, ja ne bih voleo stvarno, ono kao, nemoj me zove, kao vidi goji širi paniku, nešto i to. Ali mislim da ovo uvertira, znaš, testiranje za nešto drugo. Ne znam kako, znaš, da nazovem to. Pa da, pominje se zeleno zatvaranje i ostala zatvaranje. Znaš, kao, možemo da idemo u totalne krajnosti, razumeš? Svašta, niko, i ovo što sam ti rekao, veze nemam šta sam ti rekao, pojma nemam. Dobro, ali ide se, da, ali na varijantu nekog sukoba među ljudima, gde bi se ljudi još više podelili po svim mogućim osnovama, delo je da se tako ide, da se ljudi što više odvoje. To je to odvajanje, razumiš, belance od žumanceta i ćao, zdravo, to je to. Što kaže Deda Milo, ima jedna dobra knjiga, Prorok iz Pomoravlja, će bude tumbanje po celom svetu, sinko, tako kaže. Pa i veće, čini se da je veće. Ali kad gledaš isto koliko su sad mladi agresivni, nema više ono kao pre da bude neki situacija gde i kad se zakače, pa ne mora da pređe u tuču i to. I sad se pa, čak i preskače tuča, vade se noževi. Pa vratile su se, vratile su se 90. Čak i te tih 90. godina, razumeš, ti si mogao da što hoćeš na ferku, važi, prebijem te, prebiješ mi, ćao. Ovo sada što se dešava, to je neko vreme pa vratilo se to. Znaš, samo u nekom kao, kako da ga nazovem, nesocijalnom obliku. Znači, ono kao, mi stvarno imamo para je. Znaš, rani su se ljudi kao, znaš, pucu jedni na druge, skidaju jedni drugima patike na ulici zbog nekog prestiža. A sad si sve to preselio samo što imaš para. Kapiraš? I otud ide ono kao MGG klase, Air Max 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10, ludilo mozga, muzika, ekipa, ribe, babuni, ja to zovem PVC, stolarija, plastikaneri i ostalo. I to ne kapiram, stvarno. Znaš, ljudi, bukvalno kao da sve nešto je evoluiralo ispred naših očiju, razumiješ. Imaš devojke koje su babun ribe, kapiraš.
Znači, podigla je usta kao raspukla viršla i tako ide kroz grad. I to je masa takvih žena, devojaka, ne znam. Ne ulazeći u ukuse ostalih muškaraca, ali realno kome to može da bude privlačno. Koji su muškarci, nose helanke, one slim pantalone, jedva ušao u njih, razumeš, pušta šiške, nešto rockabilly. No, vidiš ga da nije on, to nije on. Znaš, ko ti sad takav kakav si čovek, da staviš periku, razumeš, da staviš GFF majicu, neki sako, da uđeš u neke pantalone, ono, izgledaš ko ste prekinuli u sranju. Znači, negde si to pokupio, video iz nekog izloga, ili si iskompleksirani degenerik, razumeš, koji je to video od nekoga, koji je dono to ovde, i tripuješ se da si ti, da je to super. Znači, ne ulazim u modu, možda se ja nekom ne dopadam odavde s ovim satom, kod diler i neka majica, nemam pojma, i kao idem i hejtom i sve žive, razumeš? Ali to nisi ti, čoveče. Svataš, to nisi ti, je. Znaš, to nisu oni. Oni se kriju, ne znam kako to da nazovem, znaš, to nije ona, sa babom ustima, to nije ona, to je neko drugi, je. Kako će izgledati svet za jedno 30-40 godina kad te devojke postanu babe i ostalo? Ja imam jednu teoriju da će nas da, mogu da se izredim, ja mislim da će nas da jebu roboti. Da će za 60-70 godina da uvati robot, ima da nas, ima, znači, žena će ti biti robot, ne tebi, govorim ovako, žena će ti biti robot i ubeđivaće tebe normalno da si ti robot. Znači, napravit ću sad ovu priču, baš bude onako ono kao zavrzlama, jel? Ja stvarno mislim da nas čeka neko, nema čovek gde dalje, znaš, nema gde dalje, imaš holograme, to je kao ostalo, imaš VR koji će da te ubedi da ja sad ležim u sobi sa VR-om i ovako razgovaram sa tobom i to baš ovako kao realno. Realno sam sa VR-om u Majamiju i ja sam stvarno, sunce me prži, imaćeš moment da osjetiš kako te prži sunce, jer će on to da povezuje s nekim moždanim zebancijama i tako dalje. Pa ćeš da se znojiš. Ne, znojiš se sve u fulu, sve. Znaš, to je taj kao neki moment putovanja kroz vreme, to oni tako posmatraju, jel? A po mojoj nekoj teoriji, između ostalog i ove, roboti, znaš, ranije robot nije mogao da uradi, znaš, trebalo mu je vremena, znaš, sad robot razgovara sa tobom, ti ga pitaš kako si, on kao dobro je, kako si ti, pa radi ovako, pa ide sve u fulu, razumeš, to je sada, a zamisli šta je za 50-60 godina. Ili šta je već u... tamo negde. Kapiram, pa ko zna šta se tu dešava, evo, tripuju ravna ploča, okrugla, zemlja nije ravna ploča, sad je kockasta ploča, razumeš, pa kupa ploča, pa trougao ploča, ništa, bre, mi veze sa životom nemamo, bre, mi i ovo što, sve ovo što sam ti ispričao u tvojoj misli, bre, veze nemam, razumeš. Tako da, sve su to činjenice i, bože, pretpostavke, u kojima mi samo kao, razumeš, možemo da polemišemo ovako i da, znaš, ali nisu mi glupi, vidimo mi šta se dešava, znaš. Pogotovo mi, Srbi, vidimo. Ja ti kažem, znači, roboti za 60 godina, žena, kako se zove, će te ubeđivati da si ti robot, jer tako će da bude. Ko je tebe napravio? Pa mene napravio Bog. Pa ko je tebe napravio? Pa Bog. Ja sam se sama napravila, razumeš, veštačka inteligencija. Pa ti imaš plavu krv, pa ti imaš crvenu krv, razumeš. Jedino kad je nategneš, pa ko je udari osigurač iz uveta, onda znaš da je robot je. Kapiraš, jedno tako možda poviš da je robot je. Da. Čudno neko vreme, ono, znaš. Pa mi mislim da to nećemo doživjeti, ali naši klinci sigurno hoće, znaš, tako da. Pa i kad pogledaš isto to neko forsiranje toga da je sve strano bolje od domaćeg, isto. Ovo je već ono ušlo u neke domene perverzije što se tiče forsiranja. Evo, mi bili smo, putujemo dosta. Drugačija je Coca-Cola u Italiji, u Sloveniji, u Hrvatskoj već, zemlje, regione i tako dalje, nego Coca-Cola kod nas. Drugačije je Twix
u Mađarskoj. Čuvena Nutella. Čuvena Nutella je skoro sve to drugačije. Znači, mi smo zemlje trećeg reda i nama se daje škart, a ostalo kao ekstra, razumeš? To je tako, jel? Imaš za sve, imaš ove polutke iz Argentine gde je istekao rok pre 10 godina i do, nađeš ga negde sad, znaš, da ne spomenjam koje su to mesare, razumeš, kojim jebem, da ne spomenjam koje su to mesare. Tako da, ove, svašta nešto, muljaju, drndaju, zemlja trećeg reda, samo tamo šalje, razumeš, i to je to. Bombardovanje 99. Nema gde da skladište osiromašeni uranijum star 50 godina, pa zarate sa jadnim malim zemljama, onda iskipuju to na nas, razumeš, i to je to. Sve, sve to ima svoje, znači, tako da, mogu da ti pričam o tim teorijama zavere, ja se bavim tim, inače, 24 sata dnevno, nego nemamo sad vremena, suze ima čas, mora palimo. Dobro, moram i ovo da te pitam još, ja upoznao si celu estradu, znači ove naše zvezde, jeli, iz te branše muzičke, koliko tu ima poštenog sveta, koliko tu ima onog drugog? Ima, naravno da ima poštenog sveta, ja sam upoznao jako dobre i kvalitetne momke, ovaj, i koleginice i kolege, jel? Uvek imaš nekog nezdravog tu kukolja, znaš, nekog ko je možda iskompleksiran i tako dalje, ali, znaš, moraju ljudi da shvate da je to ogromna mašinerija gde ili se snađeš ili se ne snađeš, ili te pojede mrak ili ispadneš degenerik ili shvatiš nešto pa odeš na drugu stranu i spaseš sebe, jel? Tako da, ovaj, to je ogromna jedna mašinerija, ovaj, bukvalno ono, prva, druga, treća smena u nekoj fabrici, kapiraš, to samo ide, samo ono, na traci, vum, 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 samo vozi, razumeš, ideš, ideš, ide, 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 traka, prva, druga, treća smena, 12 sati, konstantno nova roba prolazi, idemo dalje i to je to, botovi, ništa drugo, keš na prvom mestu, nikakav moral, ništa, to je to, nema šta. Znači, gaženje jedni po drugi. Ma ja što? Jedni druge gaze bez, pa bez ikakvog... Pa kako da ne? Ba sueta, suete koliko hoćeš, ego, varijanti i ostalo, znači, znaš. Moram i ovo da te pitam, eto, nedavno je isto preminuo i veliki naš prijatelj, da kažemo prijatelj Srba, čuveni John Charles, poznati kao Boysi. To je jedan od retkih, da kažemo, ljudi koji su primetili iz tog zapadnog sveta ko smo, kakvi smo i koji je zaista, ako isto vreme, i velika zvezda. On nas je znao u dušu, je. Tačno je znao sve i to je to. Ne znam da si čitao knjigu, da si čitao knjigu njegovu. Ne. Knjiga njegova. Ovaj... Ima ljudi koji shvataju zapravo ko smo mi, naš. Ali mi izgleda ne shvatamo ko smo mi zapravo. Tako da, možda nas jaše, mi smo narod koji jako može da istrpi, jel? I onda kad pljusne i prsne, onda ide i zapali zgradu, umjesto te zgrade da napravi bobdanište ili, ne znam, ne daj Bože, bolnicu ili tako nešto, razumeš? Takvi smo ljudi. Kako će Zvezda proći ove godine? U prvenstvu, ovom našem i u Evropi? E, vidi, što se tiče Zvezde, ja sam odgajan, u mojoj kući su svi navijali za ovaj, Zvezdu. Ja nisam onaj zadrti navijač, ima i tu svačega, jel, nije to više ta garda koja dolazi na utakmice i gospoda koja su dolazila na utakmice, sve se tu manje više vrti oko nekih zebanci i ostalo, gledamo po dnevnicima bliske susrete, one i ove vrste i tako dalje. Volim da vidim dobar fudbal. Klinci mi navijaju oboje za Partizan, Stefan i Nađa, a ja navijam za Zvezdu, znaš. I Stefan je počeo da igra za Partizan. Kako ti, tata, dolaziš na utakmica, navijaš za Zvezde? Ako, sine, ti kad igraš, tata navija za tebe i tata navija za Partizan. I navijam za Partizan kad god igra u Evropi i nadam se da
I oni to isto, mada imaš onih baš zadrti koji su u fazonu kao druže, bre, na zvezdu, ni na mapi i tako dalje, što je meni ono kao, mislim, stvarno ne razumem, verovatno ima neki kodeks koji ja ne kapiram, pa se izvinjavam ako sam nešto ono kao da, skreno. Da, tu se bukvalno ne razgovara s nekim kad da, ne poznaš. Da, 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 je... ajde, bre, kao pali. A to delo je više kao neka patološka da, situacija. Da, ali takvi ljudi koji su baš zadrti, oni su manjini i stvarno poštujem to, razumeš, a klinci koji ne znaju himnu na pamet, dođu iskopati oko sa nekim zarađalim šilom, to baš ne kapiram, brate, znaš, tako da, eto. Mislim da će Zvezda, da, odgovor na pitanje, mislim da će Zvezda da uradi nešto, da. Dobro, želimo i Partizanu, naravno, da prođe želim u Evropi. Želim svakom klubu, želimo na finale, kubli zemaljskoj, razumiju. Zvezdi Partizanu u tačno, Evropi. Tačno, ovaj, generalno našem futbalu da, da ozdravi, mada mu se nešto baš ne ozdravlja. Da. Želimo i Vojvodinu da pozdravimo, jel? Vojvodina, on mora da se spomene, ja sad, jel? Svakako, sad si tamo, pa da, pa da. Volim da vidim dobar futbol, mogao sam budem dobar futbaler, da neko ima malo da me gurne, ali nisam, guran klinca, pa gledam sebe kroz njega, kako trči po livadi, pa mi srce puno i tako. Pa dobro, to je možda još bolje. Da. Možda još veće, veće ugođe videti svoje dete. Pa jeste, dete, kako da. Nije, naravno, to se ne postavlja pitanje, ali voleo bi ja da sam trčao po livadi, ko zna gde bi mi kraj bio. Igrao sam ozbiljno dobar futbol. Pa kraj bi ti bio možda u Emiratima ili u kineskoj ligi ili tako ne. Kao ove zvezde što odu. Pa zna da, nisu oni ludi što odu u J ligu u Japan, da bi više para nego u Americi. U Americi ili u Americi, tačno. Ja sam imao ragbi, bio sam juniorski reprezentativac ragbi kluba Partizan. Nije bilo zvezde, pa sam išao. Pa tako sam ja blisko vezan za grobare i za futbal deli je ragbi, futbal, jel, grobar i tako dalje. I bio sam ozbiljno brz, sad ne mogu, imam diskus herniju i nemam u kondiciji, nemam kondicije toliko, ovaj, pošto duvanim po dve pakle pljuga dnevno. Za kraj, mogu da te zamolim, ako hoćeš, da nam otkriješ malo nešto iz tvog nastupa, koji može još jednom da kažemo da se vidi utorak 28. u Svaštari, kod Kluza, dakle, Beograd. E, to je sad malo, kad me pitaš, ajde sad jedan deo ovde, gde smo samo mi, gde nema publike, to je onda onako malo PVC varijanta, jel? Ali ću ti, nevezano za taj nastup. Ili neku imitaciju. Postoje jedan Čika Branko. Čika Branko je onako ranije bio ruska škola boksa, napucan, nabijen, onako malo stopalo, kad se pojavi Branko, ono kao paljba svi, jel? Ali ga je bolest onako vidno dotukla, nije mogao da se kreće, jako je smršao i nije imao dva prednja zuba, pa je zviždao kad je pričao, jel? Moj kum Mima me upoznao sa svojim Čaletom i kaže, e, Čale, da te upoznam, ovo je moj drugar Šone. Znači, kad Branko me gleda bez ona dva prednja zuba i kaže, kako te zovu? Šone. A kako ti je to ime? Šone, jebote. Je li mi umire? Gde si našao ovog? Ne moraš. Ništa da mi priča. Matematika je prosta. Kreten nađe kretena. I čime se baviš? Šone. Rekao, moj posao je da zasmevam ljude. Da zasmevaš? Ljude. Znači, ti si kreten. Ajde, one, ako nemaš neka pametnija posla, ajde po pivo. Ajde po pivo. Šone! I tako dalje, i tako dalje. Odlično. Verujem da će ljudi uživati i u tvojim budućim nastupima i želim ti još puno uspešnih nastupa. Pa evo i ovo, znači naravno na ličnom planu da tvoj sin ostvari ono što si ti hteo da budeš, naravno da on to želi, da on uspe u svemu što bude radio, ćerka takođe. Ako Bog da, hvala na željama, ovaj, da pozdravim samo ljude, ovaj, da ponovo dođu, jel, u klub Svaštaru, da prate stand-up, da se ne nerviraju mnogo, da malo pročačkaju oči i sagledaju s kim se druže, kog koristi, kog ne koristi i to sve, budite dobri, ali ne preterano naivni.
Zaljubite se, volite se, prepoznajte prave vrednosti i ono, ne znam šta bi rekao, da, na kraju sve to uz pritisak 120-80 i ćera i Lenka, pa gde stignemo svi, to je to, eto. I tebi hvala što si me pozvao u emisiju. Nema na čemu. I tebi hvala što si ti sve ovo i ti Suza, što si lepo i što brineš o meni i tako. Eto, čuli ste poštovani gledalci, Neša Bridges, vidjet ćemo se ponovo sigurno nekom prilikom, a vama želim sve najbolje, ovo je bio intervju produkcije Balkan Info, prijatno. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.